Porodica o kojoj smo pisali i o kojoj se već podosta pričalo u posljednje vreme je pomalo zanemarena i retko ko im dolazi u posetu. Jovanići, otac, sin i dve ćerke iz Mokrina, samuju na kraju sela, u oronulom i podosta oštećenom kućerku koji bi si mogao domom zvati samo da postoje mogućnosti. Nedavno su im obećali iz Blic fondacije je i dali veliku nadu da bi mogli da dobiju malu, ali pristojnu kuću, pa neka i na kraju sela. Ništa od toga nije se obistinilo. Dani su se pretvorili u mesece, a polako već i u godine. To i tamo posete ih dobre komšije ili rodbina, naveo je glava porodice Miroslav Jovanić i dodao da Crveni krst dolazi i obezbeđuje drva i neki od potrepština, a jedino su od konkretne pomoći dobili veš mašinu. Pomažu nam tu ovako, što kaže, svoja rodbina i malo pomoć, mnogo mi znači, tako da sad živimo od socijalnog pomoći i dečjeg dodatka. Struju, vodu imamo, plaćamo redovno, tako da s tim ne oskudevam, ali zato oskudevam za ishranu i tako, ostalih namirnica. O njihovom životu su Kosići čuli od Aranke Felbabi Crvenog krsta i cela situacija je delovala tako da su već u Americi, gde žive izvesno vreme, bračni par Petar i Tatjana rešili da ulažući svoja sredstva kupe za Jovaniće najosnovnije potrepštine. Tako sam iznenađen i što kaže, nemam te reči da sastavim, što kaže, od te pomoći što mi je doneta i želio bih samo da kažem od srca im pozdravljam, što kaže, i da nemam reči, kako vam kažem, puno srca mi je od te pomoći. Zimske jakne, trenerke, patike, dukse i veš, majice, ali i posebne helanke kao i ranac, prepun kofer prehrambenih namirnica kao i određena količina svežeg mesa, ali i novčana donacija, bili su dovoljan razlog da u porodici Jovanić ostane dan za pamćenje. Najstarija Miroslava, koja je razmišljala šta bi mogla da obuče za malu maturu, posebno se obradovala, kako kaže, već je odabrali smjer koji će upisati. Trgovačku školu. A što? Pa ne znam, tako. Šta ti je to najzanimljivije? Pa što prodemo kao stvar, tako. Kako ti se sviđa ovi ljudi što sam danas došla? Pa dobro. Jel ti fino neko? Jesi se obradovala popolno? Ja sam. Čemu si se najviše obradovala? Haljini. Tatjana Kosić, nakon dva izbeglička konvoja, kako kaže, imala je potrebu da pomogne te je uz muževljavu podršku, jedan deo svoje namere i uradila. Dobro, motiv je više zbog života što smo ja i Petar živili. Ja sam izbjeglica iz Plavna, tamo Hrvatske Dalmacije, i tamo u 95. izgubili smo kuću, morali smo da odemo, otišli smo na Kosovo, tamo smo bili 4 godine, tamo smo isto sve izgubili i onda posle rata smo otišli za Ameriku. Tako da više ima, kako da kažem, to što što smo mi proživili kroz život i znamo šta je da se nema, znamo šta kad nema da jedeš, ne znaš sutra ćeš da imaš nešto da jedeš, tako to je motiv je zbog toga. Jeste, mislim, dok sam bila sam mala, kad sam još imala sam 9 godina, ali ne sjećam se mnogo, pošto ja nisam imala mnogo tako, nisam ja mogla da odem u prodamcu da vidim pošto ovo košta, pošto nismo imali čim da platimo tako, ali s pričama i kako je prije bilo uvijek, pred ovoliko godina je bilo drugačije, moglo se ovo, sad ovo može, ovo ne može. Zbog priča tako nešto znam, ali ovako iz iskustva ne mogu da kažem, pošto ja nikad ništa nisam imala tako. Mi smo se rodili u to vreme kad je sve počelo nagore. Jeste. Ova akcija ima i svoj nastavak, dodali su Kosići uz pomoć zajednice Srba u Americi kao i drugih humanih ljudi. Imamo donatorska večera da napravimo, da pričamo sa narodom, da pokažemo. Ima naših Srba dovoljno u Americi koji žive sa nama, pa ćemo napraviti donatorsku večeru. A ujedno ona radi u američkoj banci jednoj i njeni sa posla, moji sa posla i ja radim za američku kompaniju. Još ima dobri ljudi da pomogu. Osnovni cilj vam je šta u stvari? Pa želeli bi da uzmemo kuću za familiju, da uzmemo stvari, da ih smjestimo, da imaju džepaca. Samo da imaju normalan život, kakav zaslužuju. Pošto ovo koliko ona prima nije dovoljno, ne znam zašto bi rekao da je dovoljno. Primanje nisu dovoljne ni za te račune koje čovjek plaća.
Kuća u kojoj žive Jovanić je sklona padu, kupatilo potpuno ruinirano kada ukopana u zemlju, a pitanje je dana kada će se i plafon obrušiti. Prostorije u kojima žive su memljive, prozori na vratima su oštećeni ili ih uopšte ni nema, te su zime još hladnije uz samo jedan stari smederevac. Kako su Kostići obećali, koji su ih i pozvali na sutrašnji uskršnji ručak, u planu je da već za izvesno vreme prikupe dovoljno novca kako bi se Jovanić i napokon uselili u normalnu, makar i malu kuću u kojoj će deca pristojno moći da dočekaju svoja punoletstva.